organizaciji kulturnog centra Hadži Ruvim sinoć je u sali bioskopa u Lajkovcu izvedena pozorišna predstava Žena iz naroda. U pitanju je priča o Žaklini, ženi sa sela, majci, komšinici, rođaki i supruzi. Ona govori kroz šta je sve prošlo u životu, prepreke koje je imala i koje je sama postavljala, kako se odnosila prema porodici, prijateljima, svima. Shvata da je njen kućni prag njen oltar, da je njena porodica najveća sreća. Vraća se svome domu, odnosno svojoj deci. Moli za oproštaj njenu životnu grešku, grešku koju nikada i ni za šta ne želi da ponovi. Glavnu ulogu tumači Stefan Usiljanin, koji je sa nama podelio utiske nakon izvođenja predstave pred lajkovačkom publikom. Ja sam prezadovoljan, malo sam sad umoran i iscrpljen. Ovo je zahtevna predstava što se tiče glume i scene, ali sam prezadovoljan, Lajkovac, odličan, publika, fantastična, odlična, ja sam zaista prezadovoljan, odlična publika. Pa ja nešto nisam imao baš puno vremena da obilazim, ali ono što smo tu negde popili kafu i to, zaista jako lepo, ja sam prvi put u Lajkovcu i došli smo tom lajkovačkom prugom, konačno. Pa Žaklina, žena iz naroda, mislim, to više ništa nije nešto ni strano, ni nepoznato. Žena iz Šumadije, jedna majka, domaćica, supruga, sestra, komšinica, rođaka, tako da, eto, jedna žena iz Šumadije, iz Srbije, od rođenja pa nadalje. Ceo njen život jednostavno spakovan u ovu monodramu, kroz komediju naravno, gde dohvata i svoju familiju i svoju porodicu i ima najvažnije na kraju jako bitnu i veliku poruku da ljudi treba da budu dobri ljudi da bi bili srećni. Evo, to se upravo se radi na tome, jer polako krećemo sa predstavom da putujemo i da gostujemo, tako da, evo, sad su pregovori u pitanju i eto, pratite moje objave, tako da sve ćete tu naći gde sam i šta sam.